Još jedno izdanje emisije Oni vole Srbiju. Danas je naša ekipa došla do Banjice. Nalazimo se pored sportskog centra Banjica gde trenira Partizan. Njime ćemo prilike da razgovaramo sa golmanom crno-belih. On je rodom iz Brazila. Njegovo prvo iskustvo u inostranstvu bila je španska Barceloneta. U našu zemlju stigao je pre dve sezone kada je pojačao redove Novog Beograda, a od ove sezone João Pedro Fernandes postao je prvi golman najtrofejnijeg srpskog vaterpolo kluba. Idemo da ga upoznamo. Uvijek nasmijan, uvijek raspoložen. Ćao. Tri, po srpski. Da, tako je. Tako, ste tako naučili? Tako, tako mi smo učili, tako srpska, tri objavljeli. Moram se izvini. Ovo teško je bilo trening. Sad, prvo ste završili trening, trenirate na otvorenom bazenu. Pa reci mi ovdje kako to izgleda. Verujem da je teško vratiti se treningima. Uvijek teško, početak je najtežeg moment u sezonu. Pre sezonu uvijek treniramo jako, dolazimo iz odmora, pakao, sad je vruće. Ali mnogo lepo izgleda na polju, tako da je super. Ime sunce, moramo da se sunčamo dobro, imamo boje, sad i svi. Izgledamo se zdravlje. Da, bukvalno. To nam je najbolje prilike da budemo na polju malo. Cijela sezona trenujemo unutra i ne vidimo ni sunce uopšte. A sada dolazimo ranije, sve obazena samo za nas. Tako da imamo sjajno onaj vreme sve zajedno na trenizima. Vidiš da je gužva ovdje, možemo tamo da prošetamo i da nastavimo konverzaciju. Dobro, dobro. Sad mogu da te pitam za ispit, za fakultet. Može. Prošao je ispitni rok, pa reci mi kako je prošlo, zato što možda gledalci ne znaju, ali ti studiraš arhitekturu u Beogradu, pa kako je prošao ispitni rok? Teško kao i uvek, mislim da zaista sve je teško, ali meni možda još težak zbog jezika. Ali dosta sam imao pomoć od profesore, zašto ja sam uradio ispit malo kasnije, zbog final aid. Trebao sam da uradim ispit u toku final aid, nisam uradio zbog obaveze, vaterpolske obaveze, tako da sada sam uradio sam, ja i profesor u sobu, tako da bilo je bukvalno on i ja, ona mi je pomogla mnogo. I tako je prešao, tako mislim da bit će sve okej. Okay. To sam baš sad htjela da te pitam, kako uspješ da uklopiš i treninge, i putovanja, i fakultet? Da, ono dolazi od kad sam bio mnogo mali, od kad sam bio 15 godina, to je tada kad sam došao do Španije da igram vaterpolo prvi put u životu. I tada već sam trenirao dva puta i škola je najveća obaveza nego fakultet. Fakultet, ako hoćeš, studiraš, ali škole je najveća obaveza. I trebao sam tada već da studiram, da treniram dva puta dnevno, da putovanje, da budem baš fokusiran u ono studiranje i treningzima. Tako da od tada je meni nešto prirodno, normalno, u svaki dan. Tako da samo mora disciplinu i da se trudi dobar i mislim da to je minimalno ono što treba sportista da ima, znaš. Da, imao si svoj cilj, znao si da moraš sve. Da. Znao da bez škola ne bi mogao da igram vaterpolo i bez u školu ne bi mogao ništa da uradim posle vaterpola. Tako da imao sam baš u glavu i tata i majka isto su baš mnogo mi rekli da moram da studiram, moram da bude dobru školu, dobar djak, jeli? Tako da od kad sam bio baš mali bio kao nešto normalno za mene da držam tako. Ti si rodom iz Brazila, da. To je zemlja fudbala. Jeste. Kako si ti počeo da treniraš vaterpolo? Vidi, ja sam plivao, rekli su mi tata i majka da trebao sam od početak da učim da plivam onaj dobar i da igram judo. Dobro, judo. Judo, za disciplinovan i sve one stvari, koordinacija i... I na kraju ja bio sam potpuno dosadan od plivanje, kad sam bio neki 10-11 godina. I rekao mi tata, moj dobar drug je trener vaterpolo u mlađim kategorijima, tako ako hoćeš da probaš, dolazimo jedan dan, probaš, ako se sviđaš možeš da pređeš na vaterpolo. I prvi trening, pam, ljubav. Ja ću vaterpolo da igram, ja ću samo vaterpolo. Tako sam završio sa plivanje i bio sam na vaterpolo. I mnogo loše sam bio uvijek na fudbal. Nikad nisam igrao dobar fudbal, tako da... Nikad nisam igrao fudbal? Nikad nisam dobar igrao fudbal.
I uvijek kažem, ako sam bio dobar fudbal, ne bi došao u Srbiju da igra vaterpolo. Ne bi da je dobro, ima smisla. Tako da, ima te stvari. Mislim da je jedina stvar da ja dobro radim u sportu je vaterpolo. Ostalo je katastrofa. Trenirao si vaterpolo u São Paulo, ti si São Paulo. U klubu Paineiras, koji nam je jedan najveći klub tamo. Aha, Paineiras. Za sportista, da, Paineiras. I tamo sam trenirao dok kad nisam bio u Španiji. Mm-hmm. Tako da, tamo mi je drugi kuć, ono je sportski smislu. Dobro, ja sada kada pomislim na Brazil, tu je fudbal, muzika, plaže, samba. Da li ti plešeš sambu? Mislim, pričam da malo, kako je bilo to odrastanje, taj život u Brazilu, u São Paulo? Uopšte, vidi, ja baš sam fake Brazilac, ozbiljno. Ja sam pokušao, ja sam imao čašove, sve, ne mogu. I ono što sam ti rekao, van voda, katastrofa za ostalo. Koordinacija, telo, mnogo loše, ne mogu. Dobro, bitno je da u vodi, znaš kako jeste, da se ponašaš, to je najbitnije. Sada. Ostalo ne, sada nije bitno sada. Ali jeste, tamo svi su mnogo sreće su ljubi. Veseli ljudi, da voli da blejaju, da igraju sporte, futbal, odbojka, plažu. Uvijek imamo taj sportski plaži, sport u plažu, futbal u plažu, odbojku u plažu. I uvijek imamo nešto teniska u plažu, sve moguće imaš u plažu. Tako da tamo ima nešto druga mentalitet da sport za uživanje umjesto profesionalizam. Mm-hmm. Svi uživaju sport, ali mnogo manje ljudi se bavi za sport. To je nešto meni malo čudno, zašto imamo mnogo ljudi ko voli sport, ali nemamo toliko ljudi ko hoće da se bavi sa sportom. Da, jasno. Tako da ima te stvari. Igraju rekreativno, ali mnogo, svi, mali procenat se bavi. Svi voli da igra fudbal i odbojko i basket, sve. Ali mnogo manje ljudi hoće da bude kao profesional u sportu. Profesionalni. Čekaj, São Paulo nije na moru. Ti si veliki ljubitelj plaži, mora. São Paulo nije na moru, ali je najveći grad u Brazilu. Jeste. Pa kako je izgledalo to odrastanje, kako je izgledalo tvoje djetinjstvo u São Paulo? Vidi, baš sam bio na selom. Uh-huh. São Paulo, imali smo neki kuću u selom. Mnogo mi smo bili tamo. Ali isto kao kod planine je bilo nekad. A isto mnogo puta mi smo bili kod more, zašto voziš sat vremena, bukano, možda i manje, i zavisno gdje hoćeš da ideš, može više, i stineš moro već. Imaš vrhunski plaž. Mm-hmm. Imaš i 100.000 grada sa morom, blizu od São Paulo, sat vremena, sat i po, 2 sata, 5 sata, što hoćeš. I sjajno su. Lep su, sve prirodno, more je čisto, sve odlično. Tako da, mnogo bio lakše isto da pređemo od more. Da. Bilo super. Čekaj, ali brat i sestra, imaš mlađeg brata i mlađu sestru, da li su oni ovdje sa tobom, da li su u Evropi ili... Brat je u Evropi, igra vaterpolo isto kao ja u Španiji, sada isto gdje sam igrao u Barcelonetu. Dobro. Za mlađe kategorije. On je njihoj drugi godin sada, bio samo jednom godinu. I sada sestra isto igra vaterpolo, ona bila u sinkro plivanje, a sada je prešla do vaterpolo i hoće da ide u Ameriku da igra. Čekaj, svi vaterpolisti u porodici? Da, svi baš vaterpolisti, tako. To je. Sve počeo sa tata, on je igrao vaterpolo, a posle ja, pa brat, pa sestra. Na kojoj poziciji oni igraju? Si ti jedini golman ili... Jesam. Brat igra po desna strana, ali je desna ruke, tako da treba da bude malo pametni. A sestra, ona igra centar. A to je ozbiljna pozicija. Jeste. Ona ima karakter, jaka karakter, ne možeš da veruješ. Ona voli da se udari, voli da uhvati, mora sve da radi. Ona je kao... Jako, znaš, ima jaka karakter, mora da bude prljavo igre, znaš, da njoj, ona voli to. Tako da mislim da je ovo pravo mjesto da bude centar. Pogledat ću ovu epizodu, samo da znaš. Pogledat ću epizodu i tu ću šta si rekao, ali dobro, pozdravimo ovim putem.
Reci mi kakva je Srbija, kako ti vidiš Srbiju? To mi je sada zanimljivo, pošto si rekao kao Španija mi je ozbiljna. Ja sam te pitala kako ti se čini Srbija, da Srbija preozbiljna za Brazil, kako ti vidiš? Ja vidim da je druga fazona u Srbiji. Svi znamo, svi znamo da pre, ne znam, 25 godina imao rat ovde i pre toga još. I uvek imao nešto, ono što se desilo, uvek neka situacija, loša situacija, tužna situacija ovde. I ima druga mentalitet ljudi. Da. Ljudi mora da preživi. On, mogu je kao fresh u glavu, znaš, ono što se desilo i ima druga mentalitet, jaki su u glavu. Druže se ljudi. Mi smo jedini zemlje, znaš, i to je, i to ti daje neke jaka kao državlja. Drže se ljudi kao zajedno. Drže skup, se zajedno, da. Zbog ono što se desilo mnogo pre, ne znam, ni 30 godine. I ne znam, možda 50% ljudi koji žive u Srbiji, oni su živjeli to i baš jako. Imali su 20 godine, imao sad 40-50 godine i bili su na ratu. I to daje druga mentalitet. Tako da se živi drugače. I se... smislu ponekad je malo kao ja moram da branim što je moj, zašto ne znam kad će da ide ono. Ne znam do kada ja ću imati ono što je moje. Tako da to, tako se trude ljudi. I to poštovanje mnogo ovde je bitno. To da se ima. I u Brazilu nema, nikad nismo imali neki teško moment, nikad u životu, tako da svi ovo, sve smo dobri, znaš uvek kako. Da, i onda vidi, druge su stvari, u Europi malo ovako i tamo nikad nismo imali ništa čudno i ružno da se živi. Mislim, to je moje smisla, možda pogrešem ja, ali mislim da to vidim. Joao, sad dok smo bili u kolima, prošli smo pored Marakana i onda smo se nadovezali na Marakanu, Marakana, je li tako, tako se kaže na portugalskom. I rekao si mi jednu interesantnu anegdotu, tvoj stric je isto arhitekta i on je renovirao čuveni brazilski stadion. Da, meni je, mislim da je najposnačan stadion u Brazilu, najklasičniji stadion u Brazilu za futbol, koji je hram za futbol, mislim. I on je imao prilike da pravi novi projekat za renoviranje onaj Marakana za svjetsku kupa u 2014. I tako mislim da je to nešto drugo nivo realizacije za svom karijeru. Tako da ima svoje ime tamo sada kako uđeš, to mi je mnogo lepo. Razumijem negdje da je on veliki ljubitelj fudbala, da li ste išli zajedno ponekad da gledate neke utakmice ili si ti ipak ljubitelj nekog drugog sporta? Bio sam tada 2013. da gledam final u Brazilu protiv Španije, dobio Brazilu 3-1. U Marakana bilo nešto, mislim da je najbolje utakmica fudbala ono što sam gledao u životu i dosta sam gledao. I tamo Marakana kako je bilo lepo, baš je bilo novo tada i nešto baš mi je specijalno da bi znao da strik moje to je opravio. To mi je bilo super. Ja sada pričam sa tobom i slušam te. Ti stvarno odlično pričaš srpski. Moraš da nam kažeš kako si tako brzo savladao. Ti si došao ovdje pre 2 godine kada si potpisao za Novi Beograd. Kako si tako brzo savladao srpski? Koja je tvoja tajna? Ne znam, mislim, kad sam znao da bi došao, počeo sam sam da učim malo one baš brojevi, ja sam, ti si, one je ovis, baš baza. I kad sam došao, dali su nam profesor za početak, u prvi 3, 4, 5 mjeseci imali smo profesor za strance. I tada malo sam još učio, a poslije toga sam, baš. Pokušao s ovom vremena da pričam sa drugarima i malo po malo došao jezik do mene, da kažemo. Mislim da sam, jednom prilikom smo ugostili Angelosa Vlahopoulosa, tvog bivšeg saigrača, i rekao nam je da ste imali profesora na raspolaganju, da su bile poprilično zanimljive situacije na tim, na tim časovima. Da. Bilo nešto interesantno, imali smo profesor koji stalno ne došao. Da. I čekali smo profesor i kaže 5-10 minuta pred časove neću doći, bolestan sam, nećemo imati čašove.
I par puta je isto došao i ništa nismo uradili, samo mi smo blejali malo i to je to. Tako da nije mnogo pomunao profesor, ali ideja je bila okej, dobro. Onda mislim, na kraju krajeva uče sam, učio sam po prilike sam i mislim, bilo baš meni najinteresantno da učim ovaj jezik kao i srpsko. Da, rekao si nam malo prije da inače si talentovan za jezik i onda nije bilo teško za tebe naučiti srpski, ali eto, spomenula sam Novi Beograd. Si potpisao za Novi Beograd pre 2 godine, 2 sezone si proveo tamo. Da. Sad si postao glavni čuvar mreže Partizana. Da. Možemo da kažemo da ti se ostvarila želja zato što si ti inače ljubitelj Partizana, tako? Da, jesam, da. Ja sam uvek rekao da ja sam grobarija, kažemo, ne znam. Znaš, od kad sam došao u Srbiju, ja sam za Partizan. I ja kad sam bio dete, ja sam rekao sebi da bi igrao za Partizan, ali u kraju karijera. E, kad bi došao do kraja karijera, bi igrao za Partizan. Čekaj. Jel to znači da je ovo kraj karijere, nemoj molim te. Došao mnogo ranije ono što sam očekivao da igram Partizan, tako da bio... Nikad ne znaš što je subjedina, igraš za Partizan, ne možeš to da kontrolišaš, ali meni je bio uvek neki cilj da igram za Partizan. Mislim da je to veliki klub sa mnogo istorijama, tako da baš mi je drago da budem u ovom klubu sada. Da pomognem malo, da vidimo šta mogu da zvučim za ovu sezonu. Dobar dan. Evo mi smo za mladu damu pripremili jednu marinirnu ćuretinu u pomarančnom soku sa prilog sa cveklom. Za gospodina svinjska krmenada, prilog je pira, celera i krompira. Možete se poslužiti predjelom pitom sa domaćim šljivama, suvim i smokvama, kozim sirom. Želim vam prijetno. Kolega, hvala puno. Hvala puno. Prijatno. Evo, izvolite mladu damu. Hvala. Evo i da gospodina ne razvedite. Izvolite. Hvala puno. Hvala vam. Donio nam je gospodin Pite. Sad ne znam da li to možeš da jedeš zbog treninga, ne znam da li voliš, ali... Volim. Voliš? Sve jedan. Nema problema. Kada srpska jela, sve jedan. Sve? Znači, koje ti je omiljeno jelo? Mislim da je rekao da je kozi sir, smokve i šljive. Šljive, super. I sviđa mi se mnogo ajvar. Punjen je paprika, pite, ispekar je burek. Super mi je. Ono, hrana, srpska hrana generalno mi je super. One je šarma. Sarma, dobro, odlično. I kako se zove onaj jela, zaboravio sam kako se zove. One isto sjede u Turskoj i u Mađarskoj, ali ima onaj baš gulaš. U Mađarskoj sjede, je, ali ovdje gulaš je mnogo dobar. Mnogo dobar ovdje. A gdje si jeo gulaš ovdje? Si jeo možda u Vojvodini? Vojvodini? Da, jeo sam. Tamo kažu da je najbolji gulaš. Mm. A ja, kada je brazilska kuhinja u pitanju, znam samo za fažao. Fažao. Imamo i mi nešto slično, to je naš pasulj. Pasulj, jeste. Tamo se jede fežoada. Fežoada? Da, pasulj sa pirinac i dolaze zajedno nešto se zove farofa. Ne mogu da te objasnim šta je to. To je nešto baš klasično Južnje Amerika. Farofa, pokušaj. Tu je iz kukuruz, kao prah od kukuruz, baš nešto tako. I to se jede zajedno sa onaj pirinac, onaj fežao. Ide švinski meso, ali uvek u najgore deo tela, onaj stopalo, onaj ovaj deo, ovaj kolici, sve najgore deo. To dolazi iz kada je bilo Brazil neka kolonija, kada bili su Portugalci ovdje, imali su one crne iz Afrike koji su došli da radi u Brazilu. Nisu imali obrok, jeli su ono što je ostalo od Portugalaca. Nisu imali ni kuće ništa, jeli su one i to je bilo kao fežoada, prvi obrok, baš brazilec obrok. Zanimljivo, nisam znala, nego... Pričali smo, pre nego što smo došli ovdje, pričali smo baš o Brazilu i o tom djetinstvu i onda sam ja uočila brojanicu. Možeš da pokažeš
brojanicu, kupio si je u hramu? Da, da. Uopšte pratim neke specifične religije. Ja sam se prekrestio? Da, u... Katoličko, tako. Ali ja nikad nisam pratio ove religije i kad sam došao ovdje vidio se kako ljudi žive religija, ortodoksa religija, sviđa mi se i kako ja verujem Bogu, verujem Boga, jeli? Ima nešto Boga, ali možda da bude ortodoksa. Tako, sviđa mi se i lepo izgleda i ima smislo, ima ideja, ima osjećaj da mi brani, da mi čuva, znaš. Tako da, zašto nosim to? Ja, htjela sam sad da kažem, ti si pravi Srbin, ali to uopšte nije pogrešno zato što ti imaš srpsko državljanstvo, ako se ne varam. Da. Prošle godine si dobio srpsko državljanstvo. Da, dobio sam, da. Sada ja sam full Srbin. Full Srbin. Da. Ja sam nešto načula, Joao, ne znam da li je to tačno. Ja sam čula da su kod tebe najbolje žurke. Da si, ne znam, možda. Neki saigrač je rekao da su kod tebe najbolje žurke i da si ti DJ u slobodno vrijeme. Ja to dolazio od tate. On mi je učio da igram sa DJ tablicima. Dobro. Da mešam muziku. I on mi je dao neka mala, pa posle neka veća i bolje i bolje. Kao do sada imam profesionalnu tablicu za DJ, volim ja elektronska muzika i pravim na moje neke privatne žurke ponekad. I to meni su najbolje. Najbolje. Ne znam, nismo bili. Ako nas budeš pozvao, možda ćemo... Dolazite na sljedeću, 100%. Morate vi svi da dolazite. Vidite šta je dobra žurka. Da vidimo šta je dobra žurka u Beogradu, ali čekaj, to je... Elektronska muzika, komercijalna muzika. Elektronska muzika, baš underground. Imam samo jedno pitanje, a ko sluša Halila Bešlića? Ko sluša Prvi poljubac? Ja isto. Ti slušaš? Ja isto. Ja isto volim srpska muzika, ali baš ona je klasična Kolonija, Zdravko Čolić, oni sviđa mi se. Ima neka koji su baš one, nisu baš poznati, ali kao Prvi poljubac, to nam je baš omiljen muzika. Ovdje u Srbiji to me učila devojka i nije Srpkinja. Ona je iz Mađarske i ona me učila one pesme, ne znam kako je čuvala ona muzika. Čekaj, ona je iz Mađarske i živi ovdje ili... Živi ovdje, ona je bila već tu kad sam došao i živjela ovdje, ona je voljela Srbiju. Ona je htjela da dolazi, došla, počela da radi ovdje i mi smo se poznali ovdje. Tako da je bilo kao sudbina, možda kažemo tako. Da. I mi je interesantno, ona je zna više o Srbiji nego mi. Sve je zna o Srbiji, o istoriji, o muziku, o kulturi, sve zna. To je nevjerovatno. Rekao si da ona voli Srbiju, a voliš ti Srbiju? Mnogo. Srbija mi je možda jedna od najomiljenijih zemlja na svijetu za mene. Sviđa mi se kako se živi, kako se jede, kako se slavi, kako se igra vaterpolo na ravinu, mentalitet, sviđa mi se sve. Samo vremena sada je malo vruće, ali ostalo je lepo. Proleće ovdje sjajno, zimi malo hladno. Malo. Ali i prirode je lepo u Srbiji isto. Ako ideš malo van Beogradu, meni je super. Voliš košarku, ako se ne varam, i išao si da gledaš Partizan kada su igrali u areni? Jesam, imam dobar prijatelj Denisa Šefika, on je me vodio na paru utakmica mi vodio na areni da gledamo Partizan, on je nam dao karta za Skybox, super. Ne je bilo toliko puno u stadionu, ali ona uvek kao Partizan kao igra, uvek dolazi navijače, uvek je sjajna atmosfera. Uvek se živi mnogo drugačije košarku nego mislim drugo mjesto. Mm-hmm. I bilo mi je neko iskustvo kao super. Bilo je nešto drugo baš tako. Ti si živeo u Barceloni, vjerujem da si i u Barceloni išao na utakmice, ali da li možeš da uporediš te atmosfere, atmosferu u Beogradu i atmosferu u Barceloni? Ja držam na Camp Nou u Barca i svi sedi i glede ovako i komentariše o pored. Dobro, tako je se onaj dolazio, ovdje si se lud za košak, kao da igraj sin, znaš.
ne može da kupariš. Kao da oni igraju utakmicu. Da, kao bukano, ne može da kupariš, to je druga priča, bukano, tako. I isto rukomet sam gledao u Barsu, imam dobar prijatelj koji igra rukomet u Barsu i isto nema priče. Ovdje se živi onaj sport, navijači, ona je druga dimenzija, specijalno. Ovo je za Partizan. Mislim da možemo da kažemo da kada je navijanje u pitanju, kada je sport u pitanju, Srbija je stvarno posebna. Jeste, baš tako. Nije samo zbog mentalitelja, ali zbog kako se živi, kako voli, kako misli od sporta. Oni samo vole da budu prvi, najbolji, najjači. Nema, a dobri smo, ne, mi smo najjači, mi smo najbolji. Uvijek nešto ekstra. I to meni mnogo bitno da povučeš sport malo napred, znaš. Kad djeto gleda to gleda u takvom se košarku, on hoće da bude tamo, da igre. Ne kao, to vidi kako zvuči, kako ljudi voli te igrače, hoće da bude tamo. To mislim da je mnogo bitno za mladost i za sport generalno. Jeste, to potpuno drugačije se živi u sportu. Joao, hvala ti još jednom na izdvojenom vremenu. Stvarno smo uživali u ovom razgovoru za kraj. Znaš kako završavamo ovu emisiju, pa da li želiš nešto gledacima da poručiš? Ima nešto. Hoće neko na vaterpolo? A? Hoće. To ide za Manda. To je dobar drug.